Ekipa Novog početka putuje na sever Banata, u opštinu Nova Crnja, gde u malom Aleksandrovu, mesto od oko 2000 stanovnika, živi mladi bračni par Stanaćev. Nebojša i Jelena su 2 godine u braku, imaju sina Jovana i drugu bebu na putu. Trenutno žive u velikoj zajednici sa Nebojšinim roditeljima, gde je pod istim krovom njih 9. Zato maštaju o svom domu i žele da ostanu u rodnom Aleksandrovu. Nebojša je po profesiji zavarivač, a nakon što se i u dalekoj Holandiji bavio ovim poslom, po povratku je odlučio da svoj zanat primeni na drugačiji način i počeo da se bavi proizvodnjom unikatnih noževa. Ovoj mladoj porodici ćemo pomoći da se skući i ostvari svoj san o lepom seoskom životu. Putovanju kroz ovu našu Srbiju doputovali smo u mesto koje važi za najhumanije u državi. A naša večerašnja porodica je na neki način čubar tradicije. Vidjet ćete o čemu se radi, a mi se nalazimo u Aleksandrovu. Aleksandrovo je 2022. godine proslavilo 100 godina od osnivanja, a nekada prosperitetno mesto od čak 5000 stanovnika. Danas ima tek negde oko 2000 meštana. Među njima su Nebojša i Jelena, koji su ovde odrasli i zaljubili se. Zovem se Nebojša Stanaćev, dolazim iz sela Aleksandrovo, imam 27 godina, po struci sam mašinski tehničar. Jelena Stanaćev, iz Aleksandrova, imam 23 godine, po struci sam ekonomski tehničar. Pa upoznali smo se na rođendan, generalno mi smo se znali već iz sela, ali nismo znali da će nam se putevi spojiti i na jednom rođendanu smo, eto tako, malo uz priču, počeli sve ovo. Do dan danas, eto. Sviđala se ona meni ranije, ali mi nismo imali nekih bliskih kontakta ovako, kao na tom rođendanu, kad smo krenuli da pričamo. I posle toga smo krenuli da se viđamo. I nakon toga, eto, i vjerio sam i krenuli da živimo zajedno. I eto, iz toga svega nastoji brak i moje dete koje imamo zajedničko i sad jedno na putu. Eto, čerkicu na putu, sina, godinu i po dana. Ponosni roditelji malog Jovana, a uskoro i još jedne bebe, pokušali su život i u velikom gradu. Pa nakon toga, kad smo krenuli da živimo zajedno, odlučili smo se da odemo za Zrenjin, da živimo tamo, zbog posla, najviše mog posla koji se tada bavio zavarivanjem. Otišli smo za grad, živjeli u Kiriji 6-7 meseci. I nakon toga je počela korona da buhti, ostao sam bez posla, vratili se. I tada smo zvanično odlučili da ostajemo na selu i tako je krenula priča i sa noževima i sa svim ovim drugim. Generalno, najviše zbog čega smo otišli za grad, bio njegov posao. Znači, ja pratim njega i onda jednostavno gde on radio, tako smo se nekako bukvalno iselili iz stana u stan. Mislim, nije to sad nešto bilo, nismo mi žili tamo nešto pretjerano dugo, ali kada je počela korona, ostao je bez posla i bili smo prinuđeni da se vratimo. Međutim, ja sam uvijek bila za to da ostanem ovde. On je jedno vrijeme bio za to da živim u gradu, ali eto, pošto odlučio da se bavi tim poslom, rešili smo zajedno da ostanemo ovde na selu. Iako vrlo mlada, Jelena od malena vodi borbu sa jednom ozbiljnom bolešću. Pa, generalno, moje trudnoće su dosta teške za iznošenje zbog toga što imam dijabetes. Zahtevaju dosta više i kontrola, dosta više neke discipline, da kažem što se tiče ishrane i svega drugog. Teško jeste, ali borim se jednostavno sa tim, s obzirom da sam dosta mlada dobila dijabetes. Na početku to nije bilo toliko ozbiljno, gde kasnije, nakon nekih merenih vrednosti glikemije, to ipak prelazi u ozbiljan dijabetes, koji je ostao i nakon trudnoće i dan danas. I niko sa nekim, sad da kažem, sa sigurnošću ne može da mi tvrdi da ta trudnoća može da opstane do kraja. Međutim,
stvarno, zahvaljujući timu i lekara i svega, uspela sam da iznesem i prvu i evo sada i drugu trudnoću. Uz brigu o Jeleni i njihovoj porodici, Nebojša je i vrlo talentovan zanatlija. Bavio sam se zavarivanjem i bravarijom profesionalno. Radio sam i u inostranstvu. To je bio dosta dugačak period što se tiče tog posla. Nakon toga odlučio sam da to sve nekako batale na neki način jer nisam video tu sebe. Jednostavno sam drugačiji. Za sebe sam shvatio da sam drugačiji i da mogu da napravim nešto bolje. Bio sam u Holandiji, radio sam na brodogradilištu kao zavarivač. To je trajalo neki par meseci. Nakon toga nestalo je to, taj obim posla koji su imali ugovoreni ta firma sa tom holandskom firmom i morali smo se vratimo nazad. Kad sam se vratio, nisam ni imao želju da se vratim nazad zato što je isto sve urbano, skupo i nije to bio neki moj, kako da kažem, vid gde bi ja ostao i živeo i tako dalje. Trenutno se bavim izradom noževa unikatnih, ručno rađenih. Pa na ideju sam došao, jednostavno je samo došlo iz mene tog trenutka, tog dana, da hoću da počnem da izrađujem noževe. I tako sam prvi komad koji sam iskovao, hteo sam da to bude nož. Znači, prvo me zanimalo kovanje, nakon toga sam izradio nož i tako je sve krenulo. Pa nožarstvo kao nožarstvo nije samo izrada noževa da ti uzmeš brusilicu i sečeš, ti si tu bukvalno i fotograf i dizajner i umetnik i znači ogroman sklop nekih talenata moraš da imaš da bi stvarno dobro to radio. To u principu samo od sebe krene što se tiče mojih modela koje danas radim. Oni su krenuli mojom nekom kreacijom i bukvalno preko noći. Ti smišljaš sam kako će izgledati geometrija, sečeva i tako dalje. Proces je dugačak, iziskuje dosta vremena, mnogo, mnogo rada, ali na kraju se to sve isplati kad se završi taj, kako da kažem, finiš, kad vidiš šta si stvorio svojim rukama i da se to mnogima sviđa. Pored odličnog zanata kojim se Nebojša bavi, dvoje mladih maštaju o svom domu. U kući nas je trenutno sada devetoro. Živimo sa njegovim roditeljima, njegovim bratom, Snajkom i njihovim detetom. Odlučili smo da se odvojimo zato što smatramo da svako od nas treba da ima svoj život, nešto svoje. S obzirom da ćemo imati dvoje dece, mislim da svako treba da ima neki svoj određeni prostor i mislim da je tako najbolje. Naša voditeljka Marija stiže u Nebojšinu porodičnu kuću, gde on i Jelena žive u velikoj zajednici. Zdravo! U, neko radi ovde. Zdravo! Zdravo! Zdravo, jesi ti Nebojša? Jesam. Ćao. Ćao. Ja sam Marija, emisija Novi početak. Drago mi je. Ti si dobro? Dobro je. A gde ti je žena? Unutra čuva dete. Čuva dete. Hoćemo da je pozovemo, ali može da izađe? Može, može. Jelena! Jelena! Iznenađenje! Dobar dan. Zdravo. Dobar dan. Ne bismo da vas ometamo, ali došli smo da vam tražimo kuću. Mislim, to već znate čim sam ja tu. Drago mi je. Drago mi je, Jelena. I dobro, sad je to normalno da vi želite da imate svoj dom, ali evo, ispričajte mi prvo kako ovde živite, koliko vas je? Pa ovde ima dve kuće, jedna je velika, jedna mala. U male kući živimo ja i žena i moji roditelji. U velikoj kući živi Burazer i Snajka, ali jednostavno želili smo da konkurišemo, da imamo našu kuću, samostalnost. Što je prirodno i normalno. To, tako je, tako je. Dobro, da gradite neki svoj život, svoje imanje, svoju porodicu. E, kad smo već kod porodice i imanja, kakvu kuću tražite? Odnosno, kakvu kuću da vam tražim? Da, pa tražimo kuću koja ima otprilike nekih 100 kvadrata. Dobro. Sa dosta objekata pomoćnih. Za onim čime želim da se bavim, treba dosta prostora. Čekaj, ovde treba ti radionica. Tako je. Ti radionicu sad imaš ovde, ali bi je selio, je li tako? U razredu sam. Aha, da kažemo da ti, šta radiš, šta je to, kako se zove tvoj zanat? Pa bavim se nožarstvom. Nožarstvom. Jeste. Proizvodiš noževe? Pa može da se kaže proizvodnje, ako nije serijska, nego je ručna izrada. Do nekih možda 10 noževa mesečno mogu da izradim u toku meseca. Ajde, oštriš noževe?
Pa to, naravno, svoje noževe, ali ovako uslužno ne. A, svoje tuđe ne. Znači, ako imam neki tupi nož, ne može da preko veze, ne može da mi se završi ništa. Pa može, neće biti problem. Ja tebi kuću, ti meni izoštriš noževe, može tako? Može, može. Dobro, dobro. Dobro, ali ima posla? Može od toga da se živi? Ima, može. Ja sam odlučio ove godine, Marta, da presečem sve što se tiče bivšeg posla. Bavio sam se zavarivanjem i brevarijom i odlučio sam se početi da se bavim profesionalno žarstvom. Ono što me sledeće interesuje je lokacija. Pa to nije toliko bitno. I nije toliko bitno. Jer hoćete ovde da ostanete? Da, naravno, u selu. To pitam. Jeste. Znači, po selu da idem da tražim kuće za vas. Da. 100 kvadrata, pomoćni objekti za radionicu. Dobro, niste mnogo komplikovani. Nema mnogo... Nije veliki spisak zahteva. Nije. Dobro, ljudi. Ono što sam videla na putu do ovde, selo vam je prelepo. I već mislim kad ste ovde na ovako lepo mesto da ne bi ni trebalo da idete. Ali mi ćemo se kao ekipa prošetati po selu i kada nađem kuće, ja vas vodim u obilazak. Može. Vidimo se. Našem paru koji se prijavio na konkurs Ministarstva za brigu o selu pokazat ćemo tri kuće u njihovom Aleksandrovu. Prva kuća nalazi se u blizini roditeljskog doma. Ima 80 kvadrata i 5 ari placa. Nismo otišli daleko. Da. Odmah smo preko puta vas i ste znali da se ova kuća prodaje? Nismo znali. Eto, došli smo mi da vam kažemo, kuća je na prodaju. Znači, vaši bi, odnosno tvoji, bili tu ako treba bebo da se pričuva, za ne daj Bože, odmah tu. Samo kaže, halo, mama dolazi i ona samo pređe ulicu. E, dobro. 80 kvadrata. Tako. Ima pomoćnih objekata. Moram da kažem da nisu u nekom fantastičnom stanju. Mislim, to vi znate bolje od mene, gledate ovu kuću svakoga dana. Ali isto tako ima lep letnjikovac i ukoliko ništa od ovih objekata ne možete da iskoristite za tvoju radionicu, imate mesta da je napravite. I isto drva idu uz kuću. U kuću. Eto. Da čujem prve utiske. Pa ovako izgleda lepo. Samo što njemu potreban stvarno dosta, da kažem, radan prostor, ali pogledat ćemo pa... Je li blizina tvojih plus ili minus? Ili da pitam snajku? Bolje nju da pitati. Što se mene tiče, meni nikako ne odgovara, mislim. Ne odgovara? Ne odgovara, ne. Pa čekaj, ali rekao si kuća 100 kvadrata, nisi rekao ću pobegnem od mojih. Da, to sam izostavio. To si izostavio, pa nemoj, molim te sad. Ajde, šalimo se malo. Dobro, njega sam pitala šta ti kažeš za blizinu svekrve, je li pomoć ili... Pa što da ne. Što da ne? Što da ne. Kako ti je divna žena, čoveč. Hvala. Ništa, obiđite kuću, ja vas čekam, ali nemojte dugo pada kiš. Dobro. Ajde, čekam vas ja. Kuća je lepo sređena i ne zahteva skoro nikakva ulaganja. Međutim, nedostatak pomoćnih objekata može da predstavlja problem pri odabiru ove kuće. Šta se desilo unutra, šta ima, šta nema, šta je potrebno, šta vam se sviđa, šta vam se ne sviđa? Koliko pitanja? Unutra je kuća skroz ok, znači lepi raspored i sve. Vidi se da je očuvano unutra, nema šta da je održavano. Ali što se tiče pomoćnih objekata, to mi nikako ne dovoljno. Da, to je minus. Da, to je ogromni minus. Da li će prevagnuti, ali stvarno ne treba u kući ništa da se radi? Pa ne treba, kuća jeste useljiva i u sasvim je ok stanju. Upatilo kuhinja. Da, to je sve u ok stanju, samo što je to zbog njegovog posla, trenutno vam to možda i nije baš najbolja opcija. Dobro, znam da je ogroman minus to zbog tvojeg posla. Da li biste razmotrili ovu kuću baš zbog toga što ništa ne treba da se radi? Pa možda, da, možda dođe u obzir, da. Došlo bi u obzir, da. Ali ovo je tek prva kuća, ljudi. Idemo u drugu kuću, možda vam se više svidi. Može? Može. Druga kuća je na lepom mestu u selu, ima 100 kvadrata i 4 ari placa i dobre pomoćne objekte neophodne za Nebojšin zanat. I dođe smo mi do kuće broj 2. Evo, našli smo kuću da nije odmah preko puta tvojih. Nadam se da je to plus odmah. Jeste. Ogroman. Ogroman. Šta ti kažeš? Može, slažem se. Može, dobro. 100 kvadrata i pola jutra placa. Pomoćni objekti su tu. Pomoćni objekti, kako ti se dopadaju? Jako. Da, veliki prostor, ima dosta nus prostorija. Za sve što mi treba, ovo je idealno. Idealno. Pola jutra placa? Sasvim dovoljno. 100 kvadrata? I to odgovara. Dobro. Ja bih sada vas zamolila da uđete i da obiđete kuću, da mi kažete kako vam se dopada, pa pričamo dalje. Može, može. Izvolite. Ova
kuća zahteva određena ulaganja da bi bila useljiva, a ujedno ima lep raspored i velike prostorije, pogodne za buduću četvoročlanu porodicu. Šta ste videli unutra? Pa, unutra se okej, što tiče zidova i toga, stvarno dosta kuća velika. Jedino što treba to jeste da se zameni stolarija. Aha, da, da, vidim. Jeste, dotrebalo, upravo si. To je jedan od možda većih problema, ali ovako je kuća zdrava, nema vlage. Zdrava, da. Da. Odličan izraz. Raspored soba za vas troje? Odličan raspored. I plac je isto u odličnom rasporedu. Naravno i pomoćni objekti, to mi se najviše sviđa ovde. Mislim, generalno kao i kuće, mislim. Znači, videli smo dve kuće, do sada vam je druga favorita, ako sam dobro razumela. Da. E, čekajte da vidite treću. Ajmo. Ajmo. A budući da se nalazimo u blizini Srpske Crnje, odlučili smo da posetimo porodicu Blaženković, kojoj smo pomogli u prvoj sezoni našeg serijala. Toma i Marijana sa čerkicom Marijom preselili su se u Srpsku Crnju iz okoline Šida, zbog Tominog posla u šumarstvu. Izrazili su želju za uzgajanje lešnika, a mi smo im obezbedili 100 sadnica ove unosne biljke i kuhinju po meri za njihov novi dom. Marija stiže do kuće Tomislava i Marijane da vidi kako napreduje lešnik i kako se naša porodica skućila. Domaćini! Dobro jutro! Čekaj da kucnem. Dobro jutro! Dobro jutro! Dobro jutro! Ja došla malo da vas iznenadim, da vas posjetim. Pa gde ste? Dobar dan! Zdravo! Zdravo! Pa zdravo, lepotice! Kako si porasla! Zdravo! Kako ste? Evo, dobro smo vi. Super. Odlično, odlično. Šta radite? Jeste kod kuće? Pa da. Ti si, vidim, veštake. Da, da. Ozdravio sam. Ti si ozdravio? Koliko ti je trebalo? Pa, nekde oko 4 meseca, sve ukupno. Čoveče. Pa da. Kuhinja montirana? Kuhinja je montirana, dnevni boravak završen, kupatilo gotovo. Lepo. Sva stolarija je ofarbana. Nazad iza kuće smo uradili zid kompletno. Tako da. Lešnik napreduje. Vidim. A, da. Dobro, lepo. A ovako, šta ima novo drugo, osim toga što je ona izrasla ko iz vode? Pa eto, prošli mesec ja sam primljen za stalno na posao u Vojvodina šume i eto. Lepo. Pa, da. Dobro, a jel mogu ja da uđem malo da pogledam? Može, izvolite. Evo, jedva čekam da vidim kako je legla kuhinja. Blaženkovići su renovirali i uredili kuću kao što su i planirali. A drago nam je da se poklonjena kuhinja odlično uklopila u ceo prostor. Šta se dešava s lešnicima? Pa, lešnike kad smo posadili, oni su tokom zime dobili blage promrzline. Taj gornji deo sa granama je promrzao i onda je on, krenuo iz žilišta. Znači, krenuo je od dole iz žila, tako reći. Sledeće šta treba da se uradi sledeće godine, to je da se odseku sve te i svi ti izdanci koji su izbili i da se ostavi jedno drvo koje će da raste i da bude jedinka. Dobro, znači lepo vam sve ide. Tako je. Ajde, Marija. Vidi nju. Pozdravlja nas Marija. Ćao, Maro. Ćao. Lako. Vidi. Gde si ti? Izvolite, ovo je za vas smo napravili. Za nas, za ekipu. Jo, hvala, pa divni ste. Pa da. E, šta su domaćini? Pa da. Dobro, meni je mnogo drago što vam lepo ide ovde, što ste skoro završili, što ste se skućili, što sam vas videla. Hvala vam što ste došli. Uvek kad smo ovde. Jesi rekao kad ste u Komšiluku svratili? Evo mi svratili. Naravno. Hoćemo da načnemo to? Naravno. Ajde, izvolite. Znaš da ja volim da jedem slatko. Pa i ova Marija druga voli. Eto ti, sve Marije vole slatko. Ajde, Maro.
Lepo su nas ugostili Blaženkovići i drago nam je što smo pomogli njihov uspešan novi život na selu. A mi se vraćamo da pokažemo Jeleni Nebojši i poslednju kuću za danas. Jedinu na sprat od ponuđenih sa 120 kvadrata i 5 ari placa. Kod kuće broj 3 i moram da kažem, ako se vama ne dopadne ova kuća, ja bih razmišljala da uzmem. Ovo je jedna od najlepših kuća koje smo imali u emisiji. Prelepa je, 120 kvadrata, nešto više od pola jutra zemlje i imate prateće objekte. I sad, izuzev savršenog travnjaka, kako vam se dopada? Pa kuća jeste lepa. E sad, jedino da li njemu odgovaraju pomoćni objekti? Pa po meni, pomoćni objekti nisu izbetonirani, pregrađeni, ništa još nije završeno, ima dosta da se ulaže u pomoćne objekte, kuća kao kuća je okej, samo što je malo više kvadrata, eto. Da. U redu to što nije izbetonirano, može to da se uradi, ali je to veliki prostor, na primjer za grejanje, kad dođe zima, treba se radi. Jako je velik prostor, bukvalno kao hangar, to meni generalno ne treba. Znači, jel bi mogao da pregradiš? Moglo bi, ali treba dosta ulaganja za razliku od nekih drugih kuća koje smo videli. Znači, to je minus. Kaži mi lokacija. Okay, dobra, loša. Centar. Da. Dobra lokacija. Da, dobra lokacija. Generalno dobra. Koliko su tvoji odavde? 5 minuta. Jel može baka s vremena na vreme da dođe da pričuva? Jel ovo u redu lokacija? Jeste, jeste. Dobro. Ništa ljudi, ajde da obiđete kuću pa da mi kažete šta ste videli. Ja vas čekam ovde. Može okay, tako? Okej, može. Važi, izvolite. Ova zanimljiva nekretnina ima potpuno sređeno prizemlje i odmah je useljiva, dok su potrebni određeni radovi na spratu. Šta ste videli unutra? Dva nivova kuće. Sprat, to što mi se uopšte ne sviđa. Ne sviđa ti se kuća na dva nivova? Da. Da, znači koja nije na sprat, a što tražimo? Da nije spratna kuća i to je to. Ja smijem da pitam zašto? Zbog bebe? Pa, zbog svega jednostavno. I skuplje i grejanje za velike kuće. Mrziš stepenice, ne želiš da vežbaš po ceo dan. Ne. Jednostavno, prizemlje i to je to. Eto. Osim toga, je li ima ulaganje u kući ili je u redu? Je li lepa i ovako kao... Ima ulaganje u sprat. Ima ulaganje. Ima da se uloži u sprat. Dole je sređeno, uprilično, ali gore mora da se sređe. Znači pola-pola. Jeste. Tako je. Dobro, znači nije ovako savršena kao što izgleda s polja. Nije. Na prvi pogled. Dobro, ljudi, tri kuće ste videli. Mi smo se potrudili da vam pokažemo. Za ovoliko kratko vreme smo našli tri kuće onako kako smo najbolje mogli kao ekipa. Sad ćemo malo da prošetamo i da čujem opet da sumiramo razmišljanja današnjeg dana. Jel može? Može. Izvolite. A u Malom Aleksandrovu posetili smo i porodicu koja se odlučila za uzgajanje i proizvodnju lekovitih specijalnih proizvoda od najlepšeg cveta, ruže. Mi smo nekako očekivali da vidimo ružičnjake i onda ste nam rekli da im sada nije vreme, ali ušli smo unutra i sve prelepo miriše na ružu. Dakle, vi svoj biznis koncipirate na ružama i to su ovi proizvodi, je li tako? Tako je, ruže cvetaju u periodu od polovine maja do polovine juna i sad ovo što vidite i miris koji ste osetili u kući je su suštini suvi pupoljci te iste ruže. I za toga više nema nekakve velike proizvodnje, znači snalaženje ili ideje nekakve za stvoriti nekakav novi proizvod. Kako ste uopšte došli na ideju da se bavite ružom? Ideja je došla posle poprilično mukotrpno istraživanja šta uraditi na zemlji koja je ostala iza roditelja. Vi ste došli ovde. Da, nakon 40 godina života u gradu, u Splitu, vratila sam se u porodičnu kuću. Majka je još bila živa, ali je bila priča šta ćemo uraditi sa zemljom. Nisam pristalica da prodajete zemlju, jer kad jedan put prodate, više nikad ne kupite. I onda sam zamislila da bi nešto ja pokrenula da radim, jer sam preuzela brigu o majci i na taj način i brigu o zemlji. I tako je došla ideja da ja posadim nešto što ovdje nema. A sada ispred vas imamo ružinu vodicu za koju ste mi rekli da nije samo kozmetički proizvod, već i medicinski. Čak ste mi rekli da može da se stavlja u kolače. Tako je. Zamisao sama prilikom proizvodnje i traženja šta ću da radim, naglasak je bio da biljka koja bude da raste kod
na mojoj zemlji. Neće biti tretirana nikakvim hemijskim preparatima. Isključivo će se sve morati raditi ručno. Glavna poenta samog proizvoda, da taj proizvod, dijete koje ima problema, odrasla osoba, rana, želudac, svako može da uzme da popije, uzme da se poprska, uzme da napravi sebi preliv za baklavu, napravi sladoled. Ja sam te sve proizvode isprobala. Ja sam pravimo sa gospodinom iz Karađorđeva sir sa ružinom vodicom, pravimo organsko jabučno sirće sa ružinom vodicom. Znači, pokušavam da pokrijem potrebe različite populacije ljudi s tim da svako bude siguran kad uzme proizvod da je to kvalitet. Da je to. Ove godine, 2022. litra ulja je, ružnog ulja je bila 21.000 eura. Tako da, to su podaci gdje se može ovdje u Vojvodini da se radi i sa ovim proizvodima. Svo to ulje ide na tržište za farmaceutsku industriju. Tako da, ko hoće, ko neće, evo, mi imamo ovdje u Aleksandrovu, gdje ste danas bili, imamo i još ljude koji hoće da uzimaju sve to skupa i da rade na taj način. Porodici Pavanić želimo sve najbolje u daljem radu i plasiranju proizvoda od Damask ruže. A sada da se podsjetimo kakav je izbor pred Jelenom i Nebojšom. Prva kuća je blizu Nebojšinih roditelja. U dobrom je stanju, ali nema pomoćne objekte. Druga kuća je velika i zahteva renoviranje, a ima dobar prostor za Nebojšinu radionicu. Treća kuća je lepa iznutra, međutim pomoćne prostorije traže ulaganja. Dobro, znači prošetali smo malo, popričali, ajde sad da rezimiramo kratko. Šta je dobro, a šta loše kod svake od ove tri kuće? Kuća broj 1, šta vam se sviđa, šta vam se ne sviđa? Znači šta su plusevi, šta su minusevi? Pa kuća je u useljivom stanju. I skroz je okej. Znači, nema renoviranja, nema ništa, bukvalno, ali pomoćni objekti su mušasti. Šta smo rekli za blizinu roditelja? To plus ili minus? Minus. Kako ona gleda u tebe, šta ćeš da kažeš, da li je to plus ili minus? Znači, dva minusa, jedan plus, da. Ajmo na drugu. Druga kuća, sve dobro. Jedino što ima dosta ulaganja u kuću, ali... Pa general... to je minus. Ovo je sve plus, plus, da. Plus, plus. Ovo je minus. Jeste vi spremni na ulaganja? Pa jesam, da, generalno jesam. Da. Dobro. Kuća broj 3, najlepša. Da, jeste, ali isto pomoćni objekti, što meni najviše treba, ne odgovaraju mi zato što su veliki, treba se izbetonira, da se pregradi. Ima svega. Baš dosta prostora, znači baš je velika. Ali to meni ne odgovara. Šta ste rekli, isto vam se ne sviđa što je na spratu? Da, jeste. To bila priča. Jeste. Dobro. Da li od ove tri kuće znate da jednu baš ne želite? Da. Pa znamo. Koju? Pa broj 1 kuću ne želimo. Broj 1. Da. Šta će reći majka i otac sada u ovom momentu kad ovo gledaju? Dobro. Kuća broj 2, kuća broj 3. Rekli smo pluseve, rekli smo minuseve. Da li vi isto razmišljate i da li znate koju kuću birate? Da, kuća broj 2. Kuća broj 2. Kuća broj 2. Čestitam ljudi. Hvala. Prateći objekti su presudili. Da, definitivno. Znala sam zbog biznisa. Dobro ljudi, mnogo mi je drago zbog vas. Vi ostanite tu slobodno, popite kaficu, uživajte. Ja odohal, vidimo se uskoro, da znate. Zdravo. Ćao. Nebojša i Jelena su odabrali svoj novi dom, a ubrzo i dobili sredstva za kupovinu seoske kuće na konkursu Ministarstva za brigu o selu. Nekoliko meseci kasnije, Marija se vraća u Aleksandrovo, a u porodici Stanačev su se umeđu vremenu po drugi put uselile rode. Pa gde ste vi? Šetam po selu, tražim vas. Kucnula kod vas ovde, kažu, oni su otišli u šetnju, niz ulicu. Malo. Malo. Da, deca su raspoređena. Dobro, ja znam...
da treba da vam čestitam. Da. Desilo se nešto prelepo umeđu vremenu, a to je da ste dobili još jednog člana porodice. Tako je. Kako je to prošlo? Ti kao devojčica. Pa jeste, prošlo je teško, ali na kraju sve je dobro ispalo. Dosta vremenskog perioda sam provela u bolnici, ali na kraju sve je to dobro prošlo. Ja imam iznenađenje za vas. Neću vam pričati o čemu se radi. U redu. Samo još jedna stvar. Znači, došla sam ovde kod vas u selo. Pre nego što sam htela da vas potražim u centru, hoću popijem kafu, ništa ne radi. Tako da, ja bih kao, ja vama proslao, a vi meni... Kafu. Može. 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 Marija zna da Jelena već dugo godina boluje od dijabetesa, pa je poželela da sazna kako je protekla druga trudnoća. Htela sam da pričam malo o tome. Malo pre smo, da kažem, kako bi se to reklo, inače načeli priču o proširenju vaše porodice. Ja zaista mislim da si ti veoma hrabra, jer većina nas ne može ni da pretpostavi kroz kakve situacije i šta sve moraš da prođeš ako imaš taj dijabetes, a odlučiš se opet na potomstvo. Vi ste želeli drugo dete, je li tako? Tako je, samo što osobe sa dijabetesom, znači trudnoća bi trebala da bude planirana, ne bi trebala biti spontana, jer sve to zahteva korigovanje doze insulina, šećer mora biti na nekom zadovoljavajućem nivou kako bi to sve uspelo do samog kraja. Ti moraš na češće kontrole, pretpostavljam? Tako je, tako je, dosta često. Ja sam svake dve nedelje, znači, bila u Betani i tako je bilo do samog porođaja. Nakon toga završila sam, bila 1. februara u bolnici, tamo sam ostala do 16. februara, znači da se to nije okončalo. A kako ti je bilo i oca ovde, ti tamo? Pa bilo je teško, to je bio onako baš težak period, jer nikad se nismo ni razdvajali. Šećer je tad bio onako... Malo je bio povišen, malo je bio, padala sam neka hipostanja. A jel možeš za nas, sve koji ne znamo mnogo o toj bolesti, da objasni šta je to? Hipostanje, to je kada je šećer baš nizak. Ja sam dosta puta bila u hipostanju jer moji insulini nisu bili korigovani i u periodu, znači, pre trudnoće. To je sve moglo da utiče na plod, na razvijanje. To je bio baš nakon jedan stresan period, da li će se plod razvijati dobro, neće. Bile su velike šanse u početku i za pobačajem, ali... Što znači da ti na početku trudnoće faktički ne znaš da li ćeš trudnoću... Tako je, izvesti do samog kraja, tako je. Znači, to sve ide nekako na sopstveni rizik, jer dijabetes kao dijabetes, znači to je stanje organizma koje jednostavno se koriguje insulinima i... Ne postoji sad ni jedan lik kojim ćeš ti njega držati na nekom zadovoljavajućem nivou. Znači, to su neka velika odricanja što se tiče ishrane i samog načina života i svega toga. Mislim, to sve dosta utiče na šećer i na sam taj neki period. A koliko ti znači što je on tu? Pa dosta, da, dosta. Kažem, to je bio stvarno jedan baš težak period. Teže nego prvi put, iako sam ja mislila da će biti možda nekako mnogo lakše, jer bolest kao bolest, kako vreme odmiče, tako se jednostavno upoznaješ sa njom i sa tim se živi, mislim, to nema šta. A kako se u tu tvoju disciplinu uklapa život na selu? Pa odlično, jer ja sam generalno ovde mir i to zapravo i treba, mislim, ne bih trebali dijabetičar kao dijabetičar, mislim, i stres i sve te neke stvari utiču dodatno na šećer, na njegovo povećanje, smanjenje, tako da... Sve je sada okej. Što znači, na pravom ste mjestu. Da. Ništa, vi uživajte u danu, prelepo je, sunce je, toliko sam se obradovala proleću, ali ja moram da idem, imam posla oko vaše proslave i onda ću vam javiti kad, šta, kako, gde, oko organizacije. Vidimo se. U redu, vidimo se. Ćao. Naš dolazak u Aleksandrovo obeležio je jubilej ovog malog mesta, 100-godišnjica od osnivanja, povodom koje je u selu napravljena spomen kapija osnivača. Dobar dan! Dobar dan, dobrodošli. Hvala lepo. Da. Šta se dešava? Šta Naš radite? Prekrasni dom kulture, nekadašnji bioskop se obnavlja i eto, mi smo jedna to dočekali. O ovom vašem lepom mestu sam čula da ste imali veliki jubilej prošle godine. Je li to da, istina? Da, dobro ste čuli, da. Obeležili smo svojih prvih 100 godina. Vaša emisija je, ja mislim, taj naslov najbolji. Novi početak, mi smo vam to.
Mi smo nastali pre 100 godina, posle velikog rata. I možete misliti kad su, što kaže, ljudi čuli da će kralj, da će im dati zemlju, da će ih preseliti, doseliti, da će početi novo, koja je to radost mogla da bude za ljude. Svoje parče zemlje, svoja kuća. Da, svoj komad, da, što kažete, svoje mesto pod suncem. Bukvalno tako. Jel možete da nam objasnite, ovo je spomenik? Ovo je kapija osnivača sela, odnosno dobrovoljačka kapija. I tu sa jedne strane je Ličanin, sa druge strane je Lala i njihov susret. Ovde su oficir i vojnik. Bilo je 4 vrste kolonista. Na spisku su ovde 1044 imena. 1044 porodice su naseljene, 587 iz okolnih banatskih sela, iz Melenaca, iz Vranjeva, Dragutinova, Kumana. Koliko danas stanovnika broji selo? Danas, u odnosu na znači, one hiljade koje smo imali, danas, pa ja mislim po ovom posljednjem popisu, 2000 stanovnika danas je ovde. Iz ove vaše priče nekako se stiče utisak da veoma poštujete tradiciju i to kako ste nastali i kako ste se razvijali. I ja vam želim da ova stogodišnjica, kao što ste i sami rekli, bude tek prva stogodišnjica. Želim vam još mnogo jubileja i hvala vam na ovoj priči. Hvala i vama, da. Uz zanimljivu istoriju, Malo Aleksandrovo nosi epitet jednog od najhumanijih u Srbiji, kao mesto sa najvećim brojem hraniteljskih porodica. Kažu da ovo mesto nosi titulu najhumanijeg naselja, sela u Srbiji. To je sigurno zbog vas i vašeg udruženja. Koliko dugo postojite? Jel možete malo da nam ispričate o svom udruženju? Udruženje postoji više od 20 godina. Udruženje se zove Udruženje hranitelja Malo do sreće. Mića Vlahović udruženje je dobilo ime detetu koji je bio smešten ovde u jednu hraniteljsku porodicu. Međutim, on je nesretno nastradao. Ali meni se čini da ovu priču o hraniteljstvu vas dve počinjete od svojih porodica. Ja sa 17 godina već bavim hraniteljstvom. Imala sam 5 deca, 4 devojčice i 1 dečaka. Momentalno imam brata i sestru iz Beograda sa Vračara. Lepo, prošle godine smo jednu devojku udali, pravili smo svadbu. Divno. Da, i osnovala je svoju porodicu, u kontaktu smo i dalje. Naziva nas majkom i ocem. A vi imate svojih 4, ali... Imam 4 sina, svoja. Kroz moju kuću bavim se 17 godina isto hraniteljstvom. Kroz moju kuću je prošlo do sada 9 dece, a sad ih ima trenutno 4 na smeštaju. 3 dečaka i devojčica. Koliko treba u jednoj osobi da se nađe energije i ljubavi da pored svojih 4 vi primite još dece, da nije to samo, kad ste majka, onda znate, nije to samo da im date hranu ili da ih okupate, nego i da im date ljubav. Mnogo ljubavi, mnogo ljubavi, mnogo strpljenja. Svi smo motivisani da toj deci zapravo prvo mi pružamo neku toplinu, topao dom, sigurnost. Trudimo se, znači, da ih socijalizujemo, da budu prihvaćeni u društvu, da se nijednog momenta ne osjećaju da nisu naši, jednostavno. Mada oni to duboko nose u sebi. I za kraj da kažemo, vas dve ste zaista izvanredne žene, ali da kažemo koliko vas ima na kraju u udruženju, koliko vas? U udruženju trenutno ima 10 aktivnih, a ima ih mnogo više u selu. Kažem, imamo i u Vojvodi Stepi, koleginice hraniteljice, imamo u Srpskoj Crnji, imamo i u Radojevu. Mislim, znači, cela opština, znači, u svakom narednom mestu imamo hraniteljskih porodica. Važno da su nam deca srećna i nasmejana. To je najbitnije i da kažem da su to jako dobro deca i da su deca motivisana. Imamo ih od bebe u selu koja nema još godinu dana do srednjoškolaca. Imamo i na fakultetu deca isto koja su još uvek tu. Mislim, jako su već punoletni za nas uvek deca. Mnogo vam hvala na ovom razgovoru. A u razgovoru nam se pridružila i nekadašnja štićenica jedne hraniteljske porodice iz ovog mesta, koja je danas i učiteljica u osnovnoj školi u Aleksandrovu. Kada sam došla u Aleksandrovu, imala sam 11 meseci i to je bilo davne 1972. godine, avgusta meseca. Odrasla sam u porodici Bojić kod Stojanke Radovana, koji su imali
4 ćerke, u stvari imaju ih i sad, ali oni nažalost više nisu živi. Njihove ćerke, 4 ćerke, dve su nastavile da se bave hraniteljstvom, ostale dve ne, i 3 žive ovde u Aleksandrovu, jedna je u Zrenjaninu. Svoje detinjstvo sam provela ovde, u stvari ceo život sam provela ovde na selu. U porodici u kojoj imate ljubavi je isto odrasti kao u biološkoj porodici. Znači, ja sam imala porodicu koja je bila puna ljubavi prema meni. Znači, kad se setim i mame i tate, bude mi jako teško, jer njih već dugo godina nema. Ali oni su meni pružili sve što se može pružiti na ovom svetu. Znači, ne bi završila fakultet, ne bi ostala ovde da njih nije bilo, to je sigurno. Znači, svaku podršku su mi davali kroz ceo život. Oni su mi čak napravili svadbu. Znači, zahvaljujući Radovanu i Stojanki Bojić, ja sam ostala ovde i danas sam to što jesam. Znači, se izvinjavam, ali mi je jako teško kad god se setim njih. Jer oni su sve što ja imam u životu. Ja ne znam svoje biološke roditelje. Znači, ja sam bila njihovo peto dete, tako su me uvijek zvali. Njihova peta ćerka. Priča učiteljice Suzane potvrđuje da je Aleksandrovo mesto velikog srca. U tom duhu vreme je da i mi našoj porodici od srca uručimo poklone koje smo im pripremili. I, dragi naši, okupili smo se veoma važnim povodom ovde, a to je da proslavimo vaše useljenje. Vidite koliko ljudi je došlo ovde da vas podrži. I sad ja vas pitam, vi znate da smo spremili iznenađenje, poklon za vas, da vrlo pažljivo osluškujemo šta treba našim porodicama za dalji budući život, uspešniji. Da li imate negde neki trag šta smo vam spremili? Ne. Ne? Ne, ne, ne. Joco, ne znaš i ti? Ma naravno, nemaš pojma. Dobro. Ja vas molim jedan veliki aplauz, zato što smo mi vrlo pažljivo izabrali poklon za vas, a to je grinder. Čekali smo ga mesecima, došao iz inostranstva, samo zbog tebe. Izvolite. Naš prvi poklon za Nebojšu je grinder, odnosno tračna brusilica, neophodna za izradu unikatnih noževa. Ova alatka izrađena je od najkvalitetnijih materijala, a Nebojši će olakšati i višestruko ubrzati zanat kojim se bavi. U principu, ta mašina je jedna od najbitnijih mašina što se tiče nožarstva. Znači, od brušenja ugla noža do rukohvata i svega ostalog, same obrade. Znači, noža, ona je jako bitna. Dobro, a šta ti još treba? Pa, trebalo bi mi jedan bansek i jedna nova stubna bušilica. Stubna? Da. Pa možda imamo stubnu bušilicu ovde u ovom... Aha. Pa ne znam, proveri, možda ima neka stubna bušilica. A možda ima i tračna testera, pogledaj malo tu. A, evo, piše drill. Eto. Press. Ali sve sam moraš. Okej. Okay. Bravo. Okej. Okay. Čekaj, ovo je grinder. I to je za tebe isto, odnosno za vas, to je za tebe. Jel može? Ej, se stidiš? Evo ga. Uz grinder inostrane proizvodnje, Nebojši smo obezbedili i bansek, odnosno tračnu testeru za obradu drveta, koja će pomoći u preciznoj izradi rukohvata. Pored ove glavne mašine što sam dobio, dobio sam i bansek. Bio mi je jako bitan, zato što ta stabilizovana drva koja ja imam, sam sekao na cirkular, nisam mogao, znači, da izvučem maksimum iz tog drveta. Naprimjer, mogla je za dva rukohvata da ima na tom jednom bloku, a sad ću moći komotno da isečem, da napravim, znači da mogu sa dva noža da koristim taj blok. A mi kao emisije na ovog početka veliku zahvalnost dugujemo opštini Nova Crnja, a oni imaju iznenađenje za vas. Izvolite. Hvala vam. Drago nam je što možemo da učestvujemo u ovom velikom događaju za ovu porodicu, koja predstavlja 58 porodica koji su dobili dom preko ovoga konkursa. Drago nam je što je opština Nova Crnja jedna od najuspešnijih u ovome konkursu, ali kad pogledate broj domaćinstava koje mi imamo i broj kuća koje su dodeljene, zaista smo u samom vrhu. Ono što je posebno nas raduje, to je da i ove godine poziv na ovaj konkurs jako popularan ovde, da ima dosta zainteresovanih i ono što je jako važno, to je da
mladi bračni parovi poput ovog sa decom vide budućnost u ovoj opštini, žele da razviju svoj biznis i mi kao lokalna samouprava želimo da im pomognemo. Takve porodice nam trebaju i to su upravo te stvari koje ovu opštinu čine posebnom i mi svi zajedno kao jedna zajednica, kao jedna dobra opština i kao svih ovih šest naselja zajedno činimo jednu lepu celinu gde se ljudi osjećaju dobro i vide ovde da mogu da razvijaju svoju porodicu, da razvijaju svoj biznis i da im raste što više dece i da nas ima jednostavno što više. Tako da, evo, sada bi želeli da uručimo poklone. Naravno. A, evo i poklona. Hvala vam još jednom na podršci. Hvala. Naši prijatelji iz opštine Nova Crnja darovali su porodicu Stanačev igračkama i opremom za decu. Tu je divan buket za Jelenu, kao i tehnika potrebna svakoj mladoj porodici. Samo, možete da nam objasnite još, ovde su paketi, pa šta ste još doneli? Znači, ovde je jedan lep televizor koji će im svakako značiti. I ono zašto smo mislili, zbog biznisa koji razvijaju, da će im svakako laptop biti neophodan, jer u današnjoj sferi digitalizacije, mislimo da tako mogu lako da se plasiraju proizvodi iz jednih malih mesta, da se dobro uredi marketing i da će im to svakako biti od koristi. Još jednom veliko hvala. Molim. Pa, hteo bih samo da se zahvalim opštini Nova Crnja i Radio Televiziji RTS-u. Pa isto, ja bih želela da se zahvalim opštini Nova Crnja, vašem celom timu, organizaciji i svemu što smo dobili i što ste nam omogućili to. Samo da ste vi nama živi i zdravi, da napredujete i da bude još jedna beba posle ove, pa posle ove i posle ove druge. I samo napred. Hvala vam. Kod nas tradicionalno uz veselje ide i posluženje. Jeca je spremila, imamo i dva udruženja žena, Livađanke i Aktiv žena Aleksandrovo, koji su spremile fantastično posluženje, pa vas ja sve pozivam da nastavimo slavlje unutra, ako se slažete. Izvolite. Tako je, Marija. Hajde da proslavimo još jedan uspešan novi početak. Jao, kakva gozba, šta ste ovo sve spremile, svaka čast. Hvala, ovo vam je jedna dobrodošlica od Aktiva Aleksandrovića. Jao, divno. Jao, kakva pogača, fantastično. A sme malo i da se poslužim, naravno, jel? Naravno da se poslužite. Malo ili malo više? Ostali, moj malo više. Hvala, divni ste, šalimo se, malo predivna vam je pogača, hvala. Dobar dan. Dobar dan. Ja ću da vas pozdravim ispred Udruženja žena Livađanke. Pošto vi sve darujete, evo mi smo za vas jedan skroman poklon spremili za usput ili tamo u studiju da se poslužite u ime Udruženja našeg Livađanke za Aleksandro. Pa divni ste. A dok se drugi služe, ja idem da odložim u neki frižider, ovo neću da jedem, ja sam na režimu ishrane. Uz preukusnu gozbu koju su nam priredile vrsne domaćice iz Udruženja žena i posluženje koje je pripremila Jelena, uz divne narodne igre Kulturno-umetničkog društva Aleksandrovo i dok Nebojša s nestrpljenjem sklapa svoj novi alat, druženje i proslavu u novom domu porodice Stanačev polako privodimo kraju. Ekstra motivno. Ekstra dalje. To je to. Takvu mašinu, ja mislim da u Srbiji trenutno nema niko. Taj proizvođač koji proizvodi tu mašinu je jedan od jačih u Evropi i tu je jedna velika preciznost što se tiče i brušenja i svega ostalog. I meni će to da doprinese mnogo, pogotovo ovaj zanat u kojem se ja bavim. Ja bih preporučila isto svim mladim bračnim parovima koji žele da se prijave za konkurs, jer mislim da je to jedna prilika da se osamostale i da započnu možda neki svoj život sami, neki biznis, neki posao i mislim da bi to svima olakšalo dalje neki put.
Opraštamo se od prijatelja iz opštine Nova Crnja i malog Aleksandrova. Srećni što smo još jednoj mladoj porodici obezbedili sigurnu budućnost i novi dom na lepom srpskom selu. Vraćam ti se, rode, selo moje ravno, za ovo je srce moje kucalo davno. Kuća imanje, svima radovanje, sad imam imetak za novi početak.